zamislite taj maler da i gospodin ministarstvo prase uteče. Da i gospodin ministar ostane bez praseta kao ja. Da ja i gospodin ministar budemo iste sudbine. Ali gospodin ministar, razume se, nije kao ja jurio za prasetom. On prosto telefonom javio upravi Varoša Beograda. Alo, alo, izgubio sam prase. Pa sad zamislite starešine kvartova. Pa zamislite pisare. I zamislite da se sve to događa o događaju u Božiću. A da se o novoj godini pripremaju izvesna unapređenja. Možete misliti već kako je svaki pisar u sebi pomislio. Ne, ovim više može biti još jedan kasu izraditi. I onda svako je legao na posao. Vidiš te, ide pisar iz kvarta Varoškog. Za njega žandarm i nosi prase. Idu pravo ministrovoj kući. Gospodin ministre, čast mi vas je izvestiti da sam preduzetnik istragom odmah pronašao prase. Malo posle, vidiš u pustve su pisar kvarta Varoškog. A za njega žandarm i nosi drugu prase. Gospodin ministre, čast mi je. Ne prođe ni 20 minuta, evo ga tek pisar kvarta Savamalskog. Iza njega žandar noseći treće prase. Gospodin ministar, čast mi je. Već tri praseta gropću u gospodin ministrovoj avliji. I već tri pisara sanjaju kasu. Evo ga i četvrti, pisar kvarta Dorčevskog. Iza njega žandar i nosi prase. Gospodin ministre, čast mi izvestiti vas tako da sam našao izgubljeno prase. Malo onda stigoše jedna kola. Iz njih iziđe komesar topčegarske policije. Iza njega žandar unosi prase. Zamislite, gospodine ministre, otišao je čak u Topčegar, ali ne može on meni pronaći. Odmah sam pronašao. Najde stiže i pisar kvarta Pajluskog. Iza njega žandar nosi Ćurana. Nije našao prase, ali svejedno našao je Ćurana. A neće valjda zbog te sitne okolnosti da izostane iza svojih drugova. Ama, ja nisam izgubio Ćurana. Jeste li vi sigurni, gospodin ministar, to nije Ćuran? I tako dok sam ja ostao bez praseta, gospodin ministar u mojoj sobi, grokće po jedan predstavnik svakog kvarta. A po jedan pisar u svakom kvartu očekuje unapređenje u novoj godini. Da sam ministar policije, pa da mi uteče prase. Ja bih javio svima okružnim načelima te utakle.